srednjoškolskog obrazovanja sam se takmičio iz matematike, fizike i astronomije. I negde najznačajniji su mi uspesi sa olimpijada. To su dve prve nagrade sa Srpske fizičke olimpijade, dve bronzane medalje, jedna sa Međunarodne olimpijade iz fizike, jedna sa Evropske olimpijade iz fizike, kao i bronzana medalja sa rumunskog mastera iz fizike i pohvala na Međunarodnoj olimpijadi iz astronomije i astrofizike. Konkurencija je jako velika i negde te, kad dođete na te nivoje, shvatite kako neke stvari funkcionišu u drugim državama i koliko se to negde radi ozbiljnije i onda možete da vidite gde se vi nalazite sad u celoj toj slici i mislim da je to jako značajno za nekog ko želi ozbiljno se bavi nečim, na primjer nekom naukom, da može da sebe uporedi sa drugim ljudima koji su negde na istom ili sličnom nivou. Svako takmičenje je donekle specifično, ali koncept je takav da se iz fizike postoji teorijski i eksperimentalni deo. Teorijski deo se sastoji iz tri zadatka, dok se eksperimentalni deo najčešće sastoji iz dva zadatka. Na olimpijadama su zadaci znatno teži i zbog toga, mislim, prva razlika je u tome što na olimpijadama postoje tri teorijska zadatka, dok na državnom takmičenju postoji pet i upravo to negde govori koliko je ovo teže i, mislim, i duže se radi. I zadaci su takvi da nisu negde standardni, nisu šablonski, već zahtevaju izuzetno visok nivo i neke kreativnosti, tako da predstavljaju zaista jedan veliki izazov. Pa spremanje negde traje već godinama, dakle od koliko se krene od prvog razreda srednje škole, se dosta ozbiljno to radi. Ja se pripremam samostalno za ta takmičenja i to traje tokom cele godine. To svako kad se takmičenje približe, to onda zaista iziskuje puno truda i rada, ali pošto ja to volim, meni to ne pada sad nešto preterano teško, opet uspevam da nekako imam određeno slobodno vreme. Iako slobodnog vremena nemam baš previše, ipak uspevam da nekako izbalansiram svoje obaveze, tako da ga uglavnom trošim ili na druženje sa prijateljima, ili na čitanje neke knjige, gledanje filma ili serije i takve aktivnosti. Na Međunarodnoj olimpijadi za astronomiju i astrofizike sam dobio pohvalu i to takmičenje je takođe specifično, pre svega zbog toga što mi astronomiju i nemamo kao predmet u školi, tako da sam se ja negde samo inicijativno zainteresovao za to i takođe sam se spremao samostalno za to takmičenje. Definitivno najviše volim fiziku. Sad, nakon toga, astronomija i matematika su mi negde slične. Možda bih prednost dao malo astrofizici, odnosno na matematiku, ali svakako su te oblasti vrlo slične među sobom. Možda bih rekao da mi je omiljena oblast u fizici relativistička fizika, dok bih se u matematici možda opredelio za teoriju brojeva. Sad zaista više nemam treme nakon toliko takmičenja, tako da negde poprilično onako opušteno pristupam samim takmičenjima. Nagrade su zaista negde potvrda za sav taj trud i rad. Mislim, desi se situacije kada one za malo izmaknu, ali dobro, mislim, i to je sastavni deo takmičenja. Pa ja bih svakako preporučio takmičenja jer smatram da su one odlična prilika pre svega negde da budu motivacija njima, da se ozbiljno bave određenim naukama, odnosno predmetima, da mogu tu mnogo da nauče i da mogu stvarno upoznaju puno ljudi i da sami mogu da se uporede s njima da vide gde se oni negde nalaze, što smatram da je jako važno, a takođe takmičenje donosi određene beneficije u smislu stipendije, oslobađanje od prijemnog i razne druge stvari. Ja sam Vukovac, bio sam odličan sve 4 godine i mislim nijedan predmet mi nije sad nešto predstavljao nije bio nešto previše težak, mislim ja sam to relativno s lakoćom savladao. Mislim, bilo je uvek možda nekih manjih problema, ali to se prevazilazilo u hodu. Nosila sam Vukove diplome i svetlosavske nagrade i đak sam generacije.
Pa upisat ću studije fizike na fizičkom fakultetu i matematiku na matematičkom fakultetu u Beogradu. Sebe negde vidim kao istraživača na nekom institutu, ali i takođe kao profesora na nekom univerzitetu.